poznato. Kako se tome nadaš? Evo sad smo mi zamislili da nam Isidora Masliković kaže svoje utiske o braku. Nemojte mi zameriti, ja ću za početak prvo ipak pročitati, jer se isto kao većina dramaturga verovatno bolje izražavam pisanom rečima nego živom, jel? Ovako, melodrama, monolitna monodrama, za koju nam dugo još definitivno objašnjenje, zašto je monodrama, potekljamo se naša kriza tog naziva, Dena Novčića, pisana čitljivim stilom i autentičnim jezikom, iskreno ispoveda životnu storiju njegovog glavnog junaka. Ne samo njegovu, nego i priču luzera, izgubljenika i usamljenika našeg urbanog vremena. On uspeva da nam predoči istinu o promašanom, nepotvrđenom, neuspešnom čoveku koji tone u provaliju sopstvenog bića. Izbegava suvoparnost i hladnoću. Čitava drama počeva na objektivnosti, ali i iskrenosti, do nivoa dokumentarnosti. Autor ne priznaje da je čitava generacija prikazana kroz lik Vuce, oborena na kolena i da se nalazi na raznim strampuricama, da se uništava sopstvenim urušavanjima, što je i osnov unutrašnjeg razjedanja. Već hoće da nam kaže da je to lična, te i pojedinačna tragedija njegovog glavnog junaka. To je saga istovremeno o generaciji promena postrevolucionarnog vremena s kraja 20. veka, koja nije savladila važnu lekciju, a to je umeće života, kao ni život u ličnoj i to u priličnoj zabludi, kao i nemogućnost da se sagleda život sa svih strana i nemoć da se pronikne u sebe i da se odnese pobede nad sobom i životom. To je priča monografija o ljudima koje spaja ista sudbina, mali isti rezultat, lični neuspeh. Izdaci istog drveća, otuđenog, neuspešnog i nedostupnog, često neuhvatljivog sveta. Svi oni pripadaju istom nepronađenom tragičnom svetu i svi oni bezrezervno, kao i Novčićev junak, ne veruju u sebe i u svet oko sebe. I otuda su osuđeni na propast, sopstveno propadanje i izgubljenost i najzad na nestajanje sa lica zemlje. Monolitna monodrama, kako Novčić naziva, je nesumnjivo drama savremenog čoveka, umetnika, koji se guše sopstvenim upitanostima i doživljaju neuspešnosti, otuđenosti i usamljenosti. Njegovo delo posjeduje bitnu karakteristiku, intelektualnost kao nužnost kojom boji svoje delo. Lep jezik, živ sleng i uverljivost razlivaju se pokatkad u razuđenost i možda pleonastičke jezičke obrte, koji su više odlika romanesknog piščavog pristupa, odnosno pripovedačkog kazivanja. Novčić snalački opaža karakterističan detalj koji je funkcionalno osvetljavanju glavnog junaka i koji izuzetnom preciznošću i gotovo aforističkom kondenzovanošću deluje kao kakav plakat. Zajednički imenitelj tajne sveta i života i umeće života kao poruka koju nam Novčić šalje. On gradi dramu upravo na tim atributima i to mu uglavnom uspeva. Imao je sreću da je i sam svedok onoga što opisuje, uverljivošću gotovo do dokumentarnosti što ovom dramskom delu daje dodatnu draž. Prikazujući sudbinu pisca, njegovog junaka Buce, Novčić nam je dao istinu o čoveku, sintetišući ga do univerzalnog čoveka. Autor nam je pokazao da se ne može doznati do kraja zakonitosti tajne života, da na neka pitanja ne postoje odgovori. Priča o umetniku, čoveku gubitniku, nesrećnom i nepronađenom uistinu je ispovest našeg vremena, kao i lice i naličje života, ali i sudbina čoveka kojom se smuče taj isti život. Dakle, monolitna monodrama je savremena drama, moderni poetski realizam, ali i patetika, i patos, i dramatika, i digresija, intelektualizam i filozofija u osnovom kao i život sam. Sad ovdje malo što sam ti zamerila, ali to mi se to vremena i dopada, to je ta romaneskna struktura. I na neki način ipak, posle kad sam malo i bolje, opet se vratila delu, ipak mi se dopada te tvoje deskali o kojima smo malo pre pričali, jer ti si rekao da one možda se vidi da je to pisao reditelj, zato što možda više liči neku knjigu snimanja ili možda na neku, rediteljevu zabelešku pre nego što dramu postavi na scenu. Ali ipak mislim da je u tome i neka draž, jer zaista autentično opisuje gotovo do savršene preciznosti i sam ambijent i interijer, taj neki, kako sam ja doživela, onako tamnih nijansi interijer, što je inače nekako i duša tog glavnog junaka. Da, da. Tako da sam apsolutno mogla da zamislim i taj crni frižider koji neprestano zuji i tu ukrasnu crvenu svetleću lampu u obliku srca koja se delimično istopila i čija svetlost sporo pulsira. Sve to, znači, u funkciji ipak jedne radnje. I što bih još mogla da dodam, da je to istovremeno i leze drama koja
se može onako čitati zaista da si uvoljen u fotelju i kao da uživaš nekakvom romaneskom štivu, ali mi se dopada to što ti apsolutno nisi dao nekom budućem reditelju koji ako se bude odlučio, nadam se da će se ova tradicija prekinuti, da će se napokon neki drame naći zaista na sceni našeg pozorišta, nisi mu dao mesta za domaštavanje, nego si ga vrlo precizno uputio kako tvoju dramu da čita i kako da je postavi. Što mi se dopada, jel? Dosta više da reditelji kroje naše drame. I sad ću preuzeti ulogu sudije, pa ću narediti Dejanu da vam kaže šta ima da ispriča u svoju odbranu. Evo ovako, u tu moju odbranu, znači i melodrama i zašto su Diadaskale tako precizne. To sve leži u stvari u jednom odgovoru. Ja sam ovu dramu napisao tako što sam gomili upravnika Beogradskih pozorišta nudio tuđe drame. Od Beketa i UNESCO-a, preko nekih manje avangardnih, pa sve do nekih nepoznatih naših i nikad izvođenih pisaca, kao što recimo jedan Duško Mitrovanov iz Vršca, čiji projekat još uvek u Dadovu stoji 3 godine. Kao dopada im se, ali nisu mi rekli još da neće da ga rade. Čak kad sam pre nekih godina i po dana rekao da ću da povučem taj projekat i da počnem da nudim neki drugi pod, nemoj, kao sačekaj nek stoji. Tako da recimo taj projekat Duška Mitrovanova koji bi bio preizvedba, naravno, još uvek stoji u Dadovu. Jedno sam se ja setio jedne cake, a to je sad pravo pitanje, da autor teksta ima pravo da dozvoli reditelju da ga reši. A samim tim i da zabrani svim ostalim rediteljima, od onog kojem ne želi on da da. I onda sam odlučio, mada je to tada izgledalo malo onako kao Mission Impossible, ja sam ipak završio filmsku i TV režiju, čak ne ni pozorišnu režiju, to sam od oca naučio i od još nekih ljudi, kradući zanat i tako, rastući u pozorištu. Mene su glumci čuvali kad sam bio beba, tako da sam ja siso to tako mleko i tako sam učio, da. Nisu me neki profesori na FDU učili tome. Ko što mi ni dramaturgiju ta Jezerskićka, recimo, nije učila i tako. Sad, ja sam pokušao da napišem dramski tekst za sebe, da bude što jeftiniji i da imaš što manje scenografije, da imaš što manje glumaca i da sve može da stane u kombi, da se to posle s tim putuje. I onda sam u startu odlučio napravim monodramu. A ima i festival monodrame, pa kao ajde da. Ali mi je bio potrebno još jedan lik dramaturški. Mislim da je pravu monodramu jako teško napisati. Ja još uvek nisam napisao pravu monodramu i mislim da ću jednog dana napisati. Imam u planu kao neki svoj 10. dramski tekst u tom šeduli zacrtanoj. Zvaće se Ko si bre sad pa ti i žensko će biti glavni lik. Ali, pošto sam smislio taj drugi lik, nisam teo da odustanem od te priče da sad to može da se postavi kao monodrama sa jednim glumcem na sceni i da to sve može da stane u kombi. I onda sam se konsultovao s Radomirom Putnikom, nazvao kad sam ga telefonuo i rekao sam mu da li se u monodramu računa ako je samo jedan glumac na sceni, a drugi je samo glas iz ofa. On je rekao da, kaže to jeste, računa se. I onda sam ja to tako zamislio, taj ženski lik da je pre-recorded, što bi rekli ovi danas klinci, da je prethodno snimljen i da je to niz semplova koje tonski snimatelj, stvari tonac predstave, okida i na taj način vrši međuigru s glumcem, koji znači glumi sa magnetofon, da se izrazim sa starincem. I zato sam ja ovo nazvao monolitna monodrama. Sad zašto monolitna? To mi se u jednom momentu učinilo, pošto ja imam malo probleme sa vidom i meni strašno smeta kad mi sa ekrana blješti bela svetlost. I sve što pišem je onom Word procesoru promenim da background bude kao ove moje pantalone crne. A ovo je zeleno, kao na onim starim kompjuterima. Ili kao u Matrixu ona zelena sve. Tako da ja sve što pišem to je zeleno na crno.
I tog momenta kad sam se vratio na prvu stranu gde je pisalo melodrama i rekao sam da hoću da smislim neki podnaslov koji će malo više da određuje ovaj naslov koji je sam po sebi lapidaran, pošto je, svi znamo, melodrama rod. Znači, rod. I onda sam, gledajući taj crni ekran, tog momenta mi se pred očima ukazao onaj crni monolit iz Odiseja 2001, i rekao sam, ajde, nek bude monolitna monodrama, nek bude 3N. Znači, melodrama, monolitna monodrama. Tako da je to više zvučno i zbog tog crnog ekrana. Znači, ovo može da se režira kao monodrama, da bude samo jedan glumac na sceni, ali ja čak planiram da i tu prvu verziju uradim sa glumicom, pa da to bude opet duodrama. I napisao sam drugu verziju koja se zove Melodrama 2.0 i podnaslov je kompozitna duodrama. Tako da postoje dve verzije, obe računam kao praizvodbe i obe nemam nameru da dam jednom reditelju da režira. Znači... Milovan. On je u penziji. Da, pa mislim da ne bi čak ni tako dao. Mislim da bi se tu... Ja se ne bavim umetnošću, da. To nema namet, to je pisao tako da skali, nema čovjek naravno, to se jasno vidio. To je Isidora primetila pod deskalijama koje malo vuku na knjigu snimanja, pošto sam neko filmski reditelj i kogod ima prilike čita moje knjige snimanja, nazvao ih i gvozdenim, znači tu ne može ni montažer ništa da izbaci, jer bi se poremetio sled. Jednostavno, došlo bi do fije efekta, kad bi se neki od mojih kadrova u montaži izbacio, došlo bi do fije efekta, to je do skoka. Ja to namjerno radim, jer volim da držim sve pod kontrolom, jednostavno tako mi se dopada. Možda nisam dovoljno opušten čovek, ali ne smatram dramsku umetnost jam sessionom, recimo, gde svi dođu, pa kao postoje jedna tema, pa svi improvizuju i na kraju tu ispadne nešto. Volim da tu bude jasno sve. Tako da, eto, to je, mislim, da odgovor i vama zašto sam ovo nazvao monodrama. To je malo više igra reči nego što je to suštinski. A Isidori sam odgovorio zato što jednostavno, ako jedan upravnik bude želeo ovo da se igra na njegovoj sceni, može samo da dobije u paketu sa mnom kao rediteljem i ništa od projekta. Mislim da to si pisao iz interesnih razloga. Pa da, sve je počelo iz toga da sam ja teo da napravim kombi predstavu za sebe, da bude jeftina. Na kraju neće ona biti ni mnogo jeftina kako sam ja nju zamislio. Ima tu nekih još stvari, neko ogromno ogledalo i tako, iznad scene koje se diže, spušta i menja inklinaciju. Tako da neće ovo baš biti kombi predstava, ali ispalo je mnogo bolje. U stvari, kako smo se nadali, dobro smo se udali. To je, mislim, da je dobar izraz. Samog se sebe iznenadio da sam napisao nešto što je, smatram, dobro i bez obzira što je pisano sa nekim lukrativnim namerama da se napravi nešto što je jeftinije i što zgodnije za... Mislim da tu ima i nekih umetničkih vrednosti. Meni se to jako dopalo, moram da priznam to. I moje pitanje, ako me shvatate, je bilo retoričko, nije bilo suštinsko. Ja sam to shvatio kao igra reći, kao paradoks, uspeli paradoks. Ja sam skeptik, ali divim se tvojom optimizmu. A žene danas beže od poezije i od pesnika kao đavo od krsta. Samo ih bankari zanimaju. I ovi iz komiteta.